Mališani, predškolske ustanove Poletarac, bili su gosti kulturno-umetničkom društvu Branko Radičević u Staroj Pazovi u okviru Dečije nedelje. Na zanimljiv i edukativan način, članovi KUD-a su ih upoznali pre svega sa nošnjama iz raznih delova Srbije, kao i sa time šta se to na folkloru radi. Dečica su imala prilike i da pogledaju kroz kratku koreografiju kako se folklor igra, a nakon toga su definitivno mnogi poželili da i sami zaigraju. Ja sam čula da ti igraš već folklor. Kako si odlučila da se upišeš na folklor? Mama me upisala. Jel bi ti volela da igraš folklor? Pa ne. Zašto? Ja bih volela sa mojim tatom da sviram. On svira mi. Šta bi volela da sviraš? Pa ja bih volela da sviram harmoniku. Koja je tvoja bila omiljena pesma? Hopa cupa. A možeš malo da nam otpevaš to? Hopa cupa, skoči da ti vidim oči. Vaspitačice su bile zadovoljne posetom i zainteresovanošću dece za folklor, a Stefan Marjanović i Teodora Aleksandrovski, rukovodioci dečijih grupa, istakli su da je jako važno da se oni od malena uče tradiciji. Odlučili smo zato što smo sređivali naše dvorište gde smo doneli slamu i sve te neke stare materijale. Htjeli smo prosto da približimo, pošto je tema Veliko srce dece Srbije, htjeli smo da im približimo našu tradiciju i tako smo odlučili da krenemo od folklora i od tako tih nekih starih materijala i stvari. Decu treba učiti od malih nogu koje su prave vrednosti i kako bi oni nastavili ono što i mi radimo, mi stariji, da čuvaju tradiciju. Sa koliko godina si ti počeo da igraš folklor? Isto tako, sa nekih možda 5-6 čak. I evo, već dan do danas igram i rukovodilac sa najmlađe dečje grupe. Jel možeš da setiš kako je tebi bilo kad si bio u njihovim godinama? Pa ja se sećam moje prve probe. Bilo mi je čudno u početku, kao šta radi oni ovde, ali kad sam već posle nekih mjesec dana sam ih zavoleo i sećam svog prvog koncerta i danas pamtim sve te bitnije stvari u folkloru. Kao epilog ove lepe priče, svi su se popeli na scenu i zaigrali čuveno užičko kolo. Predškolcima će ovaj dan ostati u divnom sećanju, a sigurno je neko od njih budući strastveni folkloraš.